Veliko čast in veselje mi je, da lahko na odru pozdravim režiserja, avtorja filma Kristijana Milića. Včeraj so se pogovarjala na poti v Mursko Soboto na predstavitev filma. Kristijan je začel svojo kariero kot režiser kratkih horror filmov, če se ne motim. Možeš, da vam kažeš nešto o tome? O tim kratkih filmov nešto. A to su bili studentski filmovi, to je bilo tada vrlo prizadno. Na akademiji nitko nije radio takve filmove, pa malo su onak čudno gledali jedno vrijeme, ali sad već to vidio. Mlađi sad režiseri bolje prolaze s takve stvari. Kazao si da nisi da si već dobio ovaj projekt kad je bio u fazi razvoja. Kakve priča background-a malo da kažeš nešto? Pa dobro, malo bi bilo dugo sad pričat o tome, jer taj film se snimao, ja sam ga sam, jedno tri godine sam u tom projektu, a prije toga je to još trajalo sa drugim režiserom, tako da mislim da nas mislim sad sve to potezat, ali ja sam ušao kao drugi režiser, ja sam trebio biti originalno asistent redatelja, međutim on se to svadio sa producentima i onda sam ga zamijenio. To je tako prvo. I onda sad po tri godine se s tim zajebavao. Vidio sam samo nekoliko scena jučer i činio mi se da morala biti prilično logistična noćna mora. Šta je bilo najteže kod ovog filma? Pa najteže je bilo to što nismo imali novaca, a usput još nas je zajebalo vrijeme, znači pao bi nam snijeg pa bi se rastopio, tako da nismo nikako u jednom danu, naravno, ujutro padne na večer se rastopio. Tako da nam je jako teško bilo povezati čisto neke scene. Isto tako postoji unutar jedne scene razmak od godinu i pol dana pauze recimo, tako da vam to je bilo malo panika kako će glumci izgledati i tako da. Ali eto, uspili smo na kraju. Ok, Kristijan će biti ovdje, Kristijan je tu do petka, tako da samo slobodno možete da ga pitate sve u vezi s vami filmom. Tačno. Ja vam želim prijatnu projekciju.